imam često priliku da prisustvujem na svoj kolega i nisam česta na ovakvim organizacijama, tako da radujem se da pogledam sve to što mi vidimo preko društvenih mreža i uživo. Stvarno jedno čekam da vidim, evo, na primjer, Teodori nastup, iako sam imala priliku da budem u Teodori nastupu, ali naravno radujem se treba kamera na sebi. Ne sam dosta toliko vremena, ja sam samo rekao da je drugačije prošlo. Dano. Lijepo pitanje. Dano. Čest i malo naprijed. Drugačije, ja sam ustala, ja kako sam je bila. Mislim da je meni samo jedna beneficija za ovo što imam danas jeste što sam prijela javna. Ja sam se odgovaram. Prošlo mnogo toga kada sam bila javna. Tako da mi prijavi što imam iskustva, što se jako dobro snalazim u raznim neočekivanim situacijama, tako da ja mislim da je to što sam ja tako mlada ušla za ovu veliku poziciju. Imam prvo što je bila dolična napoka, bila velika, da li kupiš neki savjet još od njega, da znamo kakav je on, kakav je kvalitet u pevu. Naravno, mislim da se od svakoga može izvući nešto što ja mogu da upotrebim za sebe i svoju karijeru, tako da uvijek sam onako otvorena da primim savjet i da primim potrebi za sebe, naravno je odvijen to uvijek Žena, jesi zaljubljena? Ne. Zašto? Na svaki put te to pitamo i svaki put ne. Pa nažalost nisam, kad bude ja da ti rado kažem. A zašto je tako? Nema udvarača, nema ima ponuda na Instagramu? Ima, koliko god hoćeš, ali sam jako ispitljiva, što je tvoja kolegica upravo rekla. Jeste čula s Marijom ikako? Kakvom se odnosim s njom? Što ti je poručila? Da li si znala kad imala onaj incident i kad je razbila ruku u kući? Si znala da je vidiš kako je? To nije moja posla i zvana da je bio tome i ne pismo Marija Šerifović i ovdje večeras. Ovdje sam ja, Jill, i možemo da pićemo ovdje. Tako, mislila se da si ti razlog tog incidenta? Ne, to stvarno ne bi komentarizala ništa što se ne veže za Mariju i taj dobar. Ja se ovdje nalazim, sjajno. Hvala. Hvala.